Ćao svima. Danas ćemo da pričamo o Google-u. Kako promijeniti nečije ime. Naravno, ovo će bude neki lak video, neki znaju, neki ne znaju, ali za one koji ne znaju, idemo samo na ovdje, rename, i pišemo opera, gotovo. I onda se nazvu opera. To je najlakše, ne. Onda možemo na tako neke stvari. Samo je problem što nekad ne znaš kako sam ne može nekad rename. Ali u smislu evo vam ga kao rename. Ja sad ću napišem. Eto i vidite koliko je ovo veliko. Vidi, neću da vidim. Evo to. Tako se menja ime. A sad ćemo da promenimo još nekome ime. A da, znam još do sad jednu foru kako da promenite za start dugme. Samo malo. Evo ga, za Minecraft ćemo mu promenimo ime. Ajde sad ovdje. Vidite koliko tu, evo ga taman tu rename. Čim open te rekopira nas ovo ono, rename. Kako će ovo da ispadne sam malo. Ipak ne mogu dve tačke. Je. Šalim se, ipak ćemo da ostavimo Minecraft. Što ne bi rename. Ja sad imam GTA 5. I V znači Igor Vasić. A tako se ja zovem. I u suštini to je to, malo sam se zezao, ali dobro. Ajde, doviđenja.